U Beogradu u subotu je uzvratna utakmica polufinalne serije play-offa Futsal Lige Srbije. U prvom kolu Loznica pobedila u Lagateru 5-0. Šta se očekuje u Beogradu? Pa u Beogradu nas očekuje totalno drugačija utakmica. Oni ovde nisu ni bili ni kompletni. Nisu došli bez možda dva najbolja igrača, tog Arsića i Bosnića. Očekujemo nam jedno vruće gostovanje koje smo osetili u drugom delu, prvom kolu drugog dela prvenstva, gde smo nažalost izgubili. Biće teško naravno tamo. Jedino što prednost je velika naša, što vodimo 1-0 u seriji, što možemo malo rasterećenije da igramo od njih. Ja se iskreno nadam da možemo, iako smo desetkovani neigranjem Rosića i Kocića, da možemo da napravimo break tamo odmah i da sa pobedom u Beogradu rešimo to sa 2-0 i plasiramo se u to veliko finale.